Nazovimo to sudbinom. Verovat ćemo u to. Gospod Bog zna bolje. Mi nemamo nikakav izbor. Prihvatit ćemo to. Hiç başka türlüsünü hayal etmedin mi baba? Anca hayal edebiliriz oğlum. Sultan Süleyman'a kalmayan dünya. O kadar malı mülkü serveti torun torbası yiyici vallahi. Ako sada ne možeš da je voliš, nikada nećeš ni moći. Zato pokušaj da je voliš. U našeg jutarnjeg programa razgovaramo sa gospodinom Tomislavom Momirovićem, ministrom unutrašnje i spoljne trgovine. Dobro jutro, gospodine ministre, i dobrodošli. Dobro. Ministre, kako smo stigli do Parizera? Tvoje ministarstvo najavio akciju Bolja cena, predsjednik je to pratio. Kako se desilo da on sa korpom, sa proizvodima koji će pojeftiniti, obrati se građanima? Čija je to bila ideja? Pa, gledajte, mi na ovome radimo već jedno dva meseca. Ako mogu da se vratim malo ranije, mi smo se pre ove akcije fokusirali na osnovne životne namirnice. Hleb, ulje, brašno, so. Te namirnice su u Srbiji najjeftinije u Evropi. Hleb je 54 dinara i mi smo se trudili da to bezbedimo. Ali evo, to ništa ne obavezuje. Kaže, što ne snize cene ulja, mesa, brašna. Siniša je pokazao brojke da je to najjeftinije. Najjeftinije u Evropi ljudi, privrednici naši, nisu baš najsrećni zbog toga, zato što te cene bi imale prostora da porastu, jer su svuda drugde značajno porasle. Mi to ne možemo u ovom trenutku da dozvolimo na taj način. I kad smo to stabilizovali, mi smo ušli u jednu širu akciju da obezbedimo za naše građane veći paket akcija, ne simboličan, 20 ključnih artikala i jogurt i mleko i kupke za bebe i šampone i pileće meso, parizer, kafa i naravno predsednik je, razradili smo nekoliko ideja, predsednik je rekao da je ova najbolja, uvek je tražio dodatno sniženje, uvek je tražio veće povećanje, tražio je neke dodatne proizvode. Mi živimo u okolnostima tržišne ekonomije. Privatne firme dominiraju, one žele da zarade. Uložile su stotine miliona evra, to je jednostavno realnost. Na kraju je rekao da vidim koji su to proizvodi. Mi smo doneli proizvode u korpi. Predsednik je rekao, ovo moraju i građani da vide. Kaže, građani kad vide, shvatit će da nije prevara, da je ovo realna stvar, da smo zaista sve ovo vreme za njih radili, borili se za njih. Ja se nadam da su ljudi to shvatili. Ovo nije simbolična akcija. Mi pričamo o smanjenju cenu 20 do 40%. Da ljudi mogu za svoje teško zarađene pare, za svoje teško zarađene penzije da više kupe. I ponosan sam na to, drago mi je da je na kraju predsednik uspeo, da je predsednik pokazao, time je dao dodatni elan akciji, svi su videli. Danas, jutro sam doručkao u burek, i blizu kuće najbolje burek u Dalmatinskoj, i kažu, ljudi mi dobacuju parizer, gde je parizer, jedeš burek, svi znaju, svi znaju sada. Da je u onoj baraci najbolji burek u Beogradu. Kod Ljupčeta? Najbolji burek. To se zna. Kruniš, ti probala i kako si djevojica mala. Pa naravno da jesam, to svi znaju. Pazite, ako dođete pre 7 ujutru, najmanji je red. Posle 7, gotovo je. To je, volim i parizer. Jedem često i parizer za doručak. I ja i moja deca, odrasli smo na tome, naravno. Ali, ako mogu da biram, burek je moje kod Ljupčeta u Dalmatinskoj. Čekaj, više neće moći da se kupi ni burek, jer će biti redovi do voltanjske. Već su redovi, nema. Već su redovi. To je samo za strpljivi ili ko dođe pre 7 ujutru. E sad, kako je došlo do toga da predsjednik se pojavi s onom korpom? Na konferenciji za štampu? Tako je, dosta smo radili na tome da bi sagledali sve. Mi smo doneli predsjedniku sve proizvode, da on vidi u stvari šta mi radimo, koji su konkretni proizvodi. Znači nije to spisak, nego ste doneli konkretne proizvode. Zašto? Ostalo je u drugom planu
ove akcije, ali svi proizvodi koji su na akciji su izuzetno kvalitetni proizvodi. To nisu proizvodi neke, ono, da kažem, ono akcija, klasa, ističe rok trajenja. Molim vas, obratite pažnju. To su renomirani domaći, poneki i uvozni proizvođači, jako kvalitetni proizvodi. I to je bilo predsjedniku važno da mi ne uvaljujemo, kako bi naš narod rekao nešto, nego da to bude realna akcija. A ko je on stao iza toga? Ako je vlada stala iza toga, to mora da bude ozbiljno. Juče se pojavilo praktično u svim trgovinskim marketima, to je oko 2.500 prodavnica na teritoriji. Svaki proizvod juče je mogao da se kupi. Tako je, svaki i po ceni koja je najavljena. Tako je, svaki po znatno nižim cenama koje su najavljene. I toku celog dana je bilo na rafovima. U nekim trenucima je po nekim prodavnicama nestalo. U roku od sat vremena su došle nove, jednostavno velika je navala ljudi. Ljudima to znači, a i nama znači da smo nešto dobro uradili. Mi zbog toga radimo, zbog naših građana, da pomognemo ljudima, da omogućimo da ljudi mogu više da kupe. Nije dovoljno samo što rastu plate i penzije. Vidim da je Siniša bio, jutro ste verovatno i rekao, od januara 20% kumulativno povećanje penzija, 20%. Mislim, to je realno povećanje, to je veliko povećanje, ali da li je to dovoljno? Nije. Ajmo malo da spustimo i cene. E sad, mnoge zemlje već danas, znači posle dan, dva, evo Hrvatska, najavljuje, i ona ima pravi spiskove, pojeftinjenje, bukvalno preslikano ovo što ste vi uradili dan ranije. Ajde da vidimo kako će oni to da urade. Ja znam da to nije lako. Oni imaju malo drugačiju situaciju jer oni uvek značajno podignu cene proizvoda za vreme letnje sezone. Logično imaju puno stranaca i sami i onda mogu da smanje za svoje građane. Oni svakako u septembru smanjuju te cene. Plus, oni su prešli na euro, pa sami tim su povećali 30% cene kao i sve druge države. Ali ajde da vidimo. Imponuje kada vidite da jedna zemlja Evropske unije, naša komšijska Hrvatska, tako prati naše aktivnosti u roku od 2-3 dana, prilagođavaju se. Naravno, stojim na raspolaganju ako mogu da im pomognem. Znam da nije lako. Vidjet ću. E sad, pratio si juče, ste vi ceo dan jeli parizer, ja sad ne znam, da si gledao televiziju, Mića je nastupao iz Nina, napada od jutra do mraka, bivši guverner Narodne banke, državni sekretari za ekonomiju, svi su napali da je to demagogija, populizam, a građani su oduševljeni. Gledajte, ja mislim da su to promašene teme što oni pričaju. Ako vi smanjite, cena tog parizera je otišla na 259 sa skoro 400 dinara. Znači, to je jedno ozbiljno povećanje. To je namirnica koju svi mi jedemo. Kaže da je to uvreda za stanovništvo. Evo, naslovna strana danas. Oni su besni jer su građani ovo dočekali. Jer je vlast se pokazala da brine o svojim građanima i da oni ne znaju koliko to znači običnom građaninu. Kad smo videli koliko su računi na kasama manji, mi smo tek shvatili o čemu se radi. Tako je. Ja mislim da oni podcenjuju svoj narod. Ja mislim da su dobri menadžeri, oni zaboravili odakle su pošli, gde su rođeni, šta su jeli dok su odrastali. Sada su jeli su i oni parizer, sad su oni vele građani. Brzo to zaboravili i meni su neki ljudi rekli kao, ali tunjevina je ovdje skuplja nego ulju, nego, nemam pojma, negdje u Hrvatskoj možda. Rekao, ljudi, nemojte da kupujete tunjevinu, nije valjda sada i to da treba, time treba da se bavimo. Ove namirnice. Jer ovo su osnovne životne namirnice. I sad se najavljuje 10 proizvoda, predsjednik je najavio za iduću radiju. Tako je. Nisu čak ni osnovne. Pazite, mi pričamo i o testenini, znači špagetama, pričamo o pilećem mesu, pričamo o sokovima, kafi, pričamo o šamponu. I za odrasle, i za bebe. Jako nam je bilo važno da pomognemo i mlade majke i očeve, naravno za njihovu malu decu. Deterđen za pranje sudova, za pranje veša. Znači, tu su namirnice koje svaka kuća koristi. Mi sada pregovaramo dalje. Odmah je rekao predsjednik, mora još određeni krug proizvoda. Pregovaramo sljedeće nedelje, ćemo zaokružiti predlog. S kim ste pregovarali? Sa proizvođačima, sa trgovačkim mrežama? Sa svima. Sa svima. Mislim da su... Jer neko pruži otpor. Ja sam jer ipak zahvalan. Ovo ide... Gledajte, nije korektno sad na taj način ako smo napravili dogovor i ako smo svi izašli u susret. Ja im se zahvaljujem svima što su zaista izašli u susret. Oni su se dobrog dela svoje zarade, a neki i cele zarade odrekli da bi ljudi imali povoljnije cene i trgovci i proizvođači.
zajednički. I to mora da se pozdravi. Moramo da razumemo, ti ljudi su investirali stotine miliona evra u ovu zemlju, zapošljavaju desetine hiljada ljudi. Ovo je vreme tržišne ekonomije, svaka privatna firma, svaka. Želi da zaradi pare. Mislim, moramo da budemo pošteni. Naravno. Moramo da uložimo svačije interese. I drago mi je... A milijarde su ovde uložene u trgovinske lance. To su ozbiljne pare. Hvala vam što to kažete. Milijarde evra. Gledajte, Maxi, ako sam da ga izreklamiram, je drugi najveći poslodavac privatni u našoj zemlji. Zašto Deleze, to je jedna najveća kompanija tako, u Evropi. Deleze, tako je, multinacionalna kompanija. Zašto ovo kažem? Jer to su ljudi koji zapošljavaju ljude. To su ljudi koji investiraju. Bore se na tržištu i opet su našli način, zajedno sa proizvođačima, spuštaju cene, izlaze u susret iz ugla vlade našim građanima, a iz njihovog ugla kupcima. Morate nešto da pružite. Ja mislim da ljudi osjećaju ove benefite, vide da je to realno sniženje cena, mogu više da kupe. Ponosan sam na to i zadovoljan sam i drago mi je da ljudi dobro reaguju i da su zadovoljni. E sad, jel se na ovaj način podstiču možda i drugi proizvođači koji ne učestvuju direktno u ovoj akciji, da i oni možda razmisle o sniženju cena? Dobro pitanje. Gledajte, mi smo se fokusirali na ove najjače, jer oni imaju tu ekonomsku snagu. Sada se javljaju... I da malo i od svoje zarade odu. A tako je, oni imaju tu snagu. Manji trgovci, proizvođači... Jer bi to bila katastrofa za njih. Tako je, ali se javljaju i drugi. E pa to je dobro. Hoćemo, vidimo, predsednik je stao iza te akcije, želimo da budemo deo te akcije. Tako da to je sad jedna, tako kažem, jedan talas koji ide i verujem da će ljudi vrlo brzo osetiti konkretne benefite dodatnih sniženja i to je ono što je važno i to je jedino važno, da naši ljudi imaju bolji standard. Mi radimo ovo zbog naših građana, zbog naših zaposlenih ljudi koji ceo dan teško rade, da donesu pare kući, da nešto ponude, da ih obezbede za svoju decu, zbog svojih baka i deka koji imaju penzije, koje plaćaju svojim unucima. Zbog njih mi ovo radimo. I nadam se da oni osjećaju i da na ovo zaista koriste. E sad, gospodine ministre, ako možemo da nekako saberemo i utiske kakva je situacija u Crnoj Gori, bili ste u zvaničnoj poseti, ko prati vaš Twitter, Instagram nalog, mogao je da vidi da ste posetili i neke svoje korene, ako mogu tako da kažem, ali da se fokusiramo na ovaj zvanični deo. Tako je, bio sam u poseti Crnoj Gori, prvi ministar posle više godina. Iz ugla Srbije, iz ugla ekonomskih interesa Srbije, Crna Gora je strateški važna za nas. Mi imamo nekoliko velikih projekata koji nas povezuju. To je autoput Beograd-Bar, Luka u Baru, pruga Beograd-Bar. Gledajte, ti projekti znače radna mesta, znači hiljade novih radnih mesta, znači milijarde novih investicija. To je jedan podstrek za industrializaciju naše zemlje. Mi imamo veliku trgovinsku razmenu, već od 1.300.000.000 evra. Od toga mi 80% izvozimo dole. Dole živi naš narod, žive naši građani. I ako hoćemo da idemo napred, mora ceo region da ide napred. I ono što sam ja pričao dole i ponavljam i ovde, jer oni stalno misle da u stvari Srbija ima neke političke ambicije. Rekao, ljudi, naše ambicije su nove fabrike, putevi, investicije, bolja radna mesta, da ljudima skoči standard. Ja vama to ne pričam kao nekakvim vizijama, političkim idejama. To je ono što je realnost kod nas. To je ono što mi nudimo svima u regionu. A te priče, to je sve... Zaboravite to, fokusirajmo se na nova radna mesta, na veće plate, veće penzije, više investicija i samo sam o tome pričao. I mislim da je imao dobar efekt. Naravno, posetio sam Nikšić, rodno mesto moje majke, upalio sveću na... Od kada nisi bio u Crnoj Gori? Od 2019. To je najduže... Od kada sam rođen, svake godine idem u Crnu Goru. Ne postoji lepše more od Crnogorsku, da se mi odmah razumemo. Nijedno more nije ni približno Crnogorskom primorju. Tako da, ja volim Crnu Goru. Vezan sam za Crnu Goru. Nikšić je uz Beograd, grad koji nekako shvatam kao svoj. I drago mi je da sam posetio našu bratsku republiku. Da, dobro. To su naravno svi mediji preneli i utiske sa vaših sastanaka. Sad, ako možemo da zamolimo i za komentar vezano za sporazum o slobodnoj trgovini, koliko sam uspela da saznam, potpisan je sa Kinom, Ujedinjenim Arapskim Emiratima, sigurno i još nekim zemljama. Mi smo ispregovarali sa Kinom. Završili smo taj sporazum. To će biti jedan od najvećih šansi na našu privredu. Srbija će jedina u Evropi uz Švajcarsku, ali njen sporazum je potpuno drugačiji. Odnosi se na luksuzne proizvode koje Švajcarci proizvode. To će biti najveća investiciona šansa za Srbiju. Moći će investitori iz cele Evrope da dođu, da proizvode u Srbiji,
proizvode iz Srbije da izvoze u Kinu bez carina. To je neverovatna šansa. Je to slično na sporazumu sa Rusijom što smo imali, koji nije baš najbolji skor. U jednom delu je sličan, ali u mnogo aspekata je značajno atraktivniji. Znači, mnogo više beneficija za kinesko tržište. Kineska ekonomija je mnogo veća od ruske. Kupovna moć. Kupovna moć tamo značajno sad i raste. Oni se dosta okreću u svom stanovništvu, rastu i tamo plate. Unutrašnja trgovina. Tako je, tako je. Tako da imamo velike očekivanja, očekujemo da se na najvišem nivou to prilikom posete našeg predsjednika Pekingu potpiše i zaista smo se posvetili tome, ako mogu tako da kažem, celo leto smo pregovarali, dolazili su kineske delegacije. U roku od 5 dana naša delegacija ide u Peking da detalje završi. Ja idem vrlo brzo u Abu Dhabi i tamo pregovaramo s Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Jedan sličan, još sveobuhvatniji sporazum koji će pokrivati investicije. Pregovaramo i sa Egiptom. Bio sam u Kairu pre mjeseci po dana u avgustu u Kairu na 50 stepeni, ali to su sve šanse za naše privrednike. Ti sporazumi direktno otvaraju nova radna mjesta. Znači veći izvoz i radimo na tome. Svakako. Hvala vam što ste bili gost našeg jutarnjeg programa i hvala vam što ste sa strpljenjem odgovorili na sva naša pitanja. Oni će da jedu Parizer svakog dana. Dopao im se juče. Pa šta drugo da jedemo? Pa i onako jedu svakog dana. Mi ovo bio prvi put. Ovo je samo prvi put da je javnost. Volo bi da kao veliki brat uđem u tu kuću da vidim šta ti ljudi jedu kad se čude. Ti koji vas napadaju. Kad se čude, kaže, nije valjete. Rekao, ljudi, šta vi jedete? Malo manje majoneze. Nije zdravo. I samo zbog toga. Ja iskreno da vam kažem, više volim pavlaku. Ali nisam želeo da se solidarišete, naravno. Ako je predsjednik rekao majonez, ili light, ima i light varijan. Ako je predsjednik rekao majonez, pametan čovjek jede majonez. Jeste, on je stavi više majoneza, a manje Parizera, Siniša, i ti stavili više Parizera. Jer stvarno rekao Siniša da mu je predsjednik pojeo. Jeste. Pa on je lud, ubit će ga. Mislim, ne želim to da komentariš. Nemoj da komentariš. Dobro, sve se to deli, da. Hvala vam u svakom slučaju što ste bili sa nama i ovoga jutra.